Ovo su sve realni scenari koji se dešavaju na jezeru ili reci, dakle i pokušaj spašavanja utopljenika, odnosno spašavanja utopljenika i sudar dva čamca i paljenje broda, dakle sve ono kada se, što se može realno dogoditi i kada ljudi padajući u vodu mogu da izgube i svest i kada je njihov život zaista ugrožen. Prevencija je ključna stvar. Ukoliko to budemo uspeli i mi smo delili danas, naša policijska stanica Čukarica je delila i delit ćemo i dalje naravno na Adi svim kupačima flajere kojim ih upozoravamo na moguće opasnosti. Ako u tome uspemo, ako ljudi budu ozbiljnije pristupili ovom i da kažem pre svega čuvali svoju decu, imat ćemo mnogo manje letalnih slučajeva i imat ćemo da kažem mnogo bolju i povoljniju situaciju. Mi smo tu da pomognemo, važno je da se svi uključi i ovog puta apelujem i na medije da kroz ovako jednu ozbiljniju kampanju utičemo na svest ljudi da ne zaborave kakve sve opasnosti vrebaju kada se dođe na vodu.